Šta se desilo, dečko? Puka cev. Šta se desilo, bako? Ne čujem vas? Kažemo tu da je kontrolniče na do ulicu. Si šaktu verovatno grozi. A? Si šaktu verovatno grozi. Odakle ide ova voda? Nije imali to negde u životu. A odakle ide? Pa evo ti višku deo gradeno. Ono kulja kao izvor. A oni su tu radili, a? Otišli. Otiši ono to oko deo gradeno, ono kulja, idi da simiš okolo oko, iza parkat. Odande. I možeš tu voda prodiš. Ne pa ajde da se udavi malo, nije strašno. Pa ne je strašno, ja ti se namokriš. A kad je bilo to? Baš da poplave tri ulice. Pa stiglo do omladinskih brigada. Gde? Pa evo vamo da vidiš. Do omladinskih brigada, pozadnji. Pa znali vodovod? Pa i nisu radili, odakle znam da li znaju, ne znam. Ne bih se javi, ne znam. Oni su pored glavne cevi, glavni ventili. Uval kulja. Šta je ovo? Jacuzzi. Boga mi. Ima li majstori? A vi ste za struju. Mogu li ja da nazebem ovamo sam? A? Pa to puklo tu. Evo ih idu. Molim? Brži si od vodovoda. Brži sam. Pa kad je bilo ovo? Pa evo sad gajde, oni do sad radeše. I otišli kao gotovo? Pa ne znam, da znaju za to, ja pokušavam... Mogu li ja da nazebem ovako? Pa može. Ha? Pokušavam da ih dobijem ne, sve zauzeto. Evo ih idu. A šta tu li je bio kvar nek? A tu je bio kvar i oni, ja mislim, osigurali su to. Mislim da su... Kao da, da je bilo kao ušeli. Gotovo? Da. A evo ide. Drži vodu dok majstori ode. Evo ga ide i ovaj. Ne verujem da su planirali tako da bude, mora da je nešto da... A evo i tamo, pa možda su planirali. Evo ide. A kad je bilo to, rekao ste? Pa evo to vrame, rekao ste. Stiže vodovod odmah. Stižu odmah. Ja sam ih malo pretekao jer sam bliže tu.